Gospodine Petroviću, sve čestitke za pobedu 94-74. Želim da vas razumem i razumem vas potpuno. Sigurno su vaši igrači ispražnjeni. Možda smo želeli da ima tu više neke igre za publiku, ali... Verujte mi da ova ekipa nije ta za to. Ova ekipa Vranja. Obećavam sigurno protiv Boljevca takvu neku utakmicu. Ova ekipa jednostavno nije bila za to. Dobro, verujte mi da nije. Nisam ni ja potpuno, ne potpuno, nego uglavnom nisam zadovoljan, ali jednostavno ova ekipa totalno bila nekako deprimirujuća sastavu koji se pojavio ovde, tako da jednostavno nisam imao ni snage, niti bolje da galamim na igrače i da ih teram da nešto. Dobro, 2-3 puta se samo ustali, što je bilo dovoljno, 20 razlike, ipak malo lepše zvuči. Sad imate malu pauzu. Imamo pauzu, celu nedelju nemamo sreći vikend utakmicu, malo ćemo da odmorimo, spremit ćemo samo tu zadnju i evo, obećavam stvarno da kažem mali spektakl u zadnju utakmicu. Upravo to, želimo šampionsku igru šampiona, razumeli smo se. Čestitke za ovu pobedu, da se polako spremamo za još veća dela. Hvala. Hvala.